Pozdrav svima i dobrodošli u Čevap izazov, ljudi, sretna nova godina, mi nazdravljamo sa čevapima. Evo, gledajte, ovdje se nalaze čevapi, znači danas nemamo samo tri čevapa kao prošli put, danas imamo čak 1, 2, 3, ti koliko god treba, znači cilj mi je zabit što više golova da ja što više njemu na oči pojedem čevapa. Znači prošli put je bilo ako on zabije gol, jede čevap, ovaj put je iako zabijem ja, iako zabije on i ko pobjedi na kraju dobije čevap, naravno. I prije nego što krenemo, pošto je ovo mnogo tražen video i pošto je ovo najgledaniji video na kanalu, želim vidjeti na ovom klipu 3000 lajkova, probajte razvaliti, ne kažem da možete sigurno, ali kažem da možete pokušati. Znači 3000 lajkova i ostavite dole subscribe kako bi bili upućeni u nove klipove. Uglavnom, danas također je pravilo da ja uzimam neki slabiji klub, on će biti Barcelona, ja ću uzeti neki slabiji klub. Ok, znači danas ću ja biti neko iz engleske lige, sam ću biti neki slabiji. Ok, mogo bi bit, ovi tu su svi malo jači, ovo ono. Ja bi mogo bit Burnley, on nije slab klub, ali slabije je naspram Barcelone. Kad gledate tako da Burnley, pošto pogledajte ocjenu napada, sredine i obrane, znači nije loš. Bog, te ohlade se čevapi dok ti napraviš postavu. Opa! Autogol, pa ne može bolje, druga minuta, autogol! Odmah čevap, znači danas, pošto smo kanal sa više subscribera, i sve to, danas imamo krpu i vilicu, znači sve, znači pošto, znači... Onda ja traješ čevap, ne ti, ja sam zabio gol. Za kog je 1-0? Za mene, nebitno je ko je, bitno je klub. Čevap... milina čovječe. U prošlom čevap izazovu uzao mi je sve čevape, sva tri čevapa koje smo imali. E danas, on će pojest manje čevapa nego ja. On će mene gledat kako jedem čevape. Evo ga, Ivan ide 1-1 s golmanom. Zašto si uopće išao to, znači... Kako nije klasično da se krene izletat pa da se vrati, sam kak bi primamio ovog da ide lobat. Opa! Ujebate kako promaši, frajer. Neće moći, imam ja golmana isto, ne znam ni koji je, ali imam golmana. Taj ovo kad... ovo je ljepota kad izbije se crte, čovječ. Eto, jedan čevap, za tebe ide jedan čevap za Ivana. Evo, uzmi jedan, vidi, on bi dva nabova, a bog koji šupak. Čovjek, hoće nabos dva odjednom, misli kao, neću Dorijan vidjeti, neću Maunu vidjeti. Svaka čast, čovjek, svaka čast, nema šta, brate mili. Dobar je ovaj Ivan, bog te, igrali smo do sad, otkad je tu kod mene igrao, ovo je treća tekma, mislim koju snimamo. Dobar je ovo, u tri tekme koje smo snimali, ovo mu je prvi gol, čovjek. Ja moram biti neki katastrofalni klub da bi on meni mogao zabiti gol, aj dobro, bar nešto znam. Penal, to nije! To te ja pitam, penal. A nisam te ni pipno. A pao ko kruška, čuje, penal je. Ma ko da moji znaju ovi put za penale, šta ti? Penal 81, bog te ovaj. Opasno. Opasno je bilo, ali sad ja jedem čevap. Opet, gospodski. Ivane, uživaj gledajući mene kako jedem čevape. Ja tebe nisam ni pogledao dok si jeo čevap. E, ak mi padne... E. Gospodin. E, to. To volim. To volim. To volim! 3-1 čevap novi za Gamesa. Odmah idemo po taj čevap. Op, op. Op. E, prošli put mi je ukrao 3 čevapa. Sad ja moram za bar još jedan da imam 4 više. A, krpa, ha? Ima i krpa, čovječe, sve. Danas smo full oprema. Evo ga. Opa, Dembele! Dobro je, evo ti čevap. Izvolite, gospodine. Svaka čast, čovječe, 3-2. 3-2, svaka čast, čovječe. Ti, Barcelona, ja brli, 3-2, dobar si, dobar. Treba uzeti čar još slabiji klub, nije nikakav problem. Ok, ovo te prejako, nije nikakav problem. U bok te mazo, šta Ter Stegenom branio, svaka čast. Gotovo! Joj, Ivane! Šta sreća, bog te, ti imaš tu Barcelonu, nemoj mi tu prosipat, sreća, aj molim te čovječ, nemoj mi tu. Čekaj, gol iz penala i autogol, aj reci da to nije sreća. Pa šta te, jesam ti ja kriv što si ti napravio penal? Pa to penal nije bio. Jesam ja kriv što si ti zabio autogol? Jedan čevap. Sada ćete vi vidjet koliko sam ja zapravo dobar čovjek.
Kad smo radili čevap izazov, je bio najveći šupak koji postoji na ovoj planeti. Nije mi htio dati nijedan čevap. Ja sad neš ni ja njem. Uglavnom ljudi, ostalo mi tu da pojedem još 7 čevapa. Mi se vidimo ljudi u sljedećem klipu, nadam se da ste uživali. Ako dođe do 3000 lajkova ovaj video, radit ćemo i treći dio čevap izazova. Znači razvalite podršku, a mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu. Ostavite dole subscribe ako vam se svidilo to kako mi jedemo čevape. I vidimo se u sljedećem klipu. Bye, da. Još nešto. Ivane, približi se mikrofonu i reci kakav je utisak izgubiti i pojesti samo 2 čevapa, ja sam mogu jesti koliko god hoću. Pa odličan. Odličan osjećaj. Pa da. Pa da. Ja ću deblja to neći. Pa da. Tako je. Mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, ali tada, bye.